Druga knjiga dnevnika, glava 11. A kad dođe Rovoam u Jerusalim, sazva dom Judin i Venijaminov, 180 tisuća odobranih vojnika, da zavojšte na Izraelja, da povrate carstvo Rovoamu. Ali dođe reč gospodnja Sema i čoveku Božjem govoreći, kaži Rovoamu sinu Solomunovu caru Judinu i svim sinovima Izraeljevim od Jude i Venijamina i reci, ovako veli gospod, ne idite i ne bite se s braćom svojom, i vratite se svak svojoj kući, jer sam ja naredio tako da bude. I oni poslušaše reč gospodnju i vratiše se i ne idoše na Jerovoama. Jerovoam sede u Jerusalimu i sazida tvrde gradove u zemlji Judinoj. Sazida Vitlejem i Itam i Tekuju, i sur i Sohot i Odolam, i Gat i Marisu i Ziv, i Adoraim i Lahis i Aziku i Saraju, i Ejalon, i Hevron, koji su u zemlji Judinoj i Venijaminovoj tvrdi gradovi. A kad utvrdi te gradove, namesti u njima zapovednike i staje za žito, i za ulje, i za vino, i u svakom gradu štitova i kopalja, i utvrdi ih jako. Tako njegov bijaše Juda i Venijamin. I sveštenici i leviti koji bijahu po svemu Izraelju sabraše se k njemu i svih krajeva svojih. Jer ostaviše leviti podgrađa svoja i dostojanja svoja, i otidoše u Judejsku i u Jerusalim, jer ih otera Jerovoam i sinovi njegovi da ne vrše službe svešteničke gospodu. I postavi sebi sveštenike za visine i za djavole i za teoce koje načini. A za njima iz svih plemena Izreljevih koji upraviše srce svoje da traže gospoda boga Izreljeva, dođuše u Jerusalim da prinesu žrtvu gospodu, bogu otaca svojih. I tako utvrdiše carstvo Judino i ukrepiše Rovoama sina Solomunova za tri godine, jer za te tri godine hođah u putem Davidovim i Solomunovim. A Rovoam se oženi Majeletom kćeriju Jerimota sina Davidova i Avihailom kćeriju Esijava sina Jesejeva, koja mu rodi sinove, Jeusa i Samariju i Zama. A posle nje oženi se Mahom kćeriju Avesalomovom, koja mu rodi Aviju i Ataja i Zivu i Selomita a ljubljaše vam mahu kćerave Salomovu većma od svih žena svojih i inoče svojih, jer imaše osamnaest žena i šestdeset inoča, i rodi dvadeset osam sinova i šestdeset kćeri. I Rovoam postavi Aviju sina Mašina po glavarom i knezom nad braćom njegovom, jer ga šćaše postaviti carem. I mudro radeći rasturi sve sinove svoje po svim krajevima judinim i venijaminovim po svim tvrdim gradovima i dade im hrane izobila i dovede im mnogo žena.